Ani tu smo stvarno izdržali. Ok, ovako nešto. Violeta, pomogne. Hvala. Možda iskoristiš ovo posle video od mene. Ti uči si joj super bio. Ne, ali uče imam još nije bilo kad da ti pošeljam. Ja ću raditi bez naučala, što je išto? Snažno? Snažno? Tako je dovoljno ovako, tako. Snažno? Jači. Aha. Samo tako. Ne, ja bih ovdje. Bravo.